Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o tome kako se živi u Sremskoj Mitrovici. Moj gost, gradonačelnik, gospodin Vladimir Sanader, gradonačelnik Sremske Mitrovice. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. I hvala što ste došli po ovako nezgodnim vremenskim uslovima. To je naš posao. Evo, kažite mi da u septembru će godinu dana tako kako ste vi na mjestu gradonačelnika. I kakvi su vaši, da sumiramo kako je to izgledalo od septembra do ovog septembra, mislim da sad idealno vreme, evo za mjesec dana ćemo već imati rezultate prve, tako, neki presek. Pa dobro, evo, ono što ja mogu da kažem ovih mojih prvih godinu dana jeste kontinuitet vlasti u Sremskoj Mitrovici. Ja sam pre nego što ću postati gradonačelnik bio i direktor Direkcije za izgradnju grada Sremske Mitrovice i zamenik gradonačelnika, tako da u suštini za mene svi projekti i sve ono što se dešavalo u gradu nije ništa novo i nešto u čemu ja nisam učestvovao i pre ovoga mog mandata gradonačelnika. Tako da za ovih godinu dana mi smo u stvari radili na završetku svih onih investicija koje smo započeli 2015. 2016. godine i mislim da evo došli smo u fazu kada se naše dve velike investicije, to su podvožnjak u Sremskoj Mitrovici i zatvoreni gradski bazen, privode kraju. Završne faze radova na tim objektima koji su izuzetno kapitalni, tako da moj rad i ono što pored svih tekućih obaveza je bio posvećen pre svega ovim investicijama, naravno uz ove dve, tu je i škola u Mačvanskoj Mitrovici, nova škola, tako da je ovih godinu dana u stvari prošlo u završetku ovih i pripremi za neke nove projekte. Kako vam lično sada izgleda Sremska Mitrovica? Vi ste rođeni u Sremskoj Mitrovici, yes. Pravnik ste po zanimanju i dugo ste u društvenom političkom životu, tako neki deseta godina. Pa više. Od negde od 2002. godine. Mm-hmm. Pa kako izgleda? Naravno, sa mjesta prvog čovjeka ili gradonačelnika sve to izgleda mnogo drugačije i mnogo pre svega odgovornije i čovjek ima neku, kažem, i moralnu obavezu, pogotovo neko ko je rođeni Mitrovčanin, da proba da da maksimum od sebe. Vi znate tačno koji su problemi, prosto zato što ste rođeni tu i vi živite... Pa naravno, problemi, u svakom gradu postoje problemi, pa tako i u Sremskoj Mitrovici, ali naš posao jeste i da rešavamo probleme, zato se i nalazimo tu, a ne da uživamo na ovom mestu. Tako da problema ima, ali sve je to dosta dobro odrađeno i u prethodnim godinama. Evo kažem još nešto malo, ako se pojavljuju i neki sitni i novi problemi, tu smo da to rešimo. Tako da mislim da nema nerešivog problema. Naravno, tu su i zakonske obaveze, poštovanje zakona, procedura i svega onoga što država Srbija pred nas stavlja. Tako da moramo da se krećemo u tim okvirima i naravno da rešavamo probleme u okviru zakona. Pretpostavljam da primate građane kao i prosto svaki gradonačelnik i šta vam oni kažu, ako na što se najviše žale i šta je to što oni od vas traže? Pa naravno, kontakt sa građanima jeste svakodnevni, ne samo u kancelariji i kabinetu, nego i na ulici, na manifestacijama. Stanete sa svima kad vas zaustave, nemate taj problem. Pa nemam, ja sam, što kažu, poznajem je sad skoro ceo grad, a polovina sigurno, tako da, pa ima problema, naravno, ljudi imaju svojih privatnih problema, naravno problemi zaposlenja su jedni od glavnih problema, mada ja mogu slobodno da kažem da je Mitrovica sad možda jedan od lidera u zapošljavanju, ne samo u Sremu, nego i u Vojvodini, s obzirom jedan podatak da otprilike smo mi na nivou 9% stopa nezaposlenog, znači jednocifrena stopa nezaposlenosti. Znači, ali sad se približavate Staroj Pazovi, pa jeste, koja je primjer ovako, kažem da nema. Kažem 9%, moguće da će to do kraja godine biti još niže, s obzirom da je u ovoj godini smo se zaposlilo preko 1000 Mitrovčana, što su zaista neki dobri rezultati. Ali naravno ima ljudi koji teže dolaze do posla, koji su u nekim određenim godinama kada se nije više lako zaposliti. I šta sa njima raditi, kako rešiti njihov problem? Pa to naravno država rešava tako što daje subvencije za zapošljavanje lica starijih od 50 godina. Oni koji nemaju određena znanja i veštine bi svakako trebali da se prekvalifikuju, da probaju da u nekoj novoj struci pronađu svoj posao.
mi ćemo naravno nastaviti da dovodimo investitore u Sremsku Mitrovicu. Gledat ćemo da podstaknemo i poljoprivrednu proizvodnju, odnosno da probamo da jedan deo stanovništva zaposlimo tamo gde oni žive, a to je na selu, da probamo sa radno intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom da dođemo do toga da svako može sa nekim malim brojem hektara da ostvari egzistenciju za sebe i svoju porodicu. I to je neki naš cilj baš i za te ljude koji su u tim nekim godinama kada teško mogu negde drugo naći posao. Naravno, ima tu problema sa legalizacijom, sa bespravnom gradnjom, bude i sa nekim komunalnim temama, negde hvali kanalizacija, ali recimo Mitrovica ima 98% rešenu kanalizacijsku mrežu, ali ima naravno njih 2% koji tek treba da bude. Naravno, uvek su tema putevi, ulice, javna rasveta i tako. O tome ćemo svakako pričati u toku emisije, ono što mene zanima, pre vas gradonačelnik je bio gospodin Nedimović, sadašnji ministar poljoprivrede. Jeste. I vi niste imali taj problem kao neki gradonačelnici, recimo, zateknete opštinu u nekom lošem stanju i da je prezadužena i da ima nekih problema većih, jel tako, vi ste nasledili, da kažemo, jedno normalno stanje, da tako kažem, pa ste samo nastavili tim putem. Pa tako je, budžet grada Sremske Mitrovice je bio u stvari primer dobre prakse kako se domaćinski gazduje budžetom i nikada nije uziman kredit za neke stvari koje su, da kažem, tekuća potrošnja. Ono što je zaduženost grada Sremske Mitrovice jeste kredit od 600 miliona koji je uzet za izgradnju podvožnjaka i bazena sa izuzetno povoljnim kamatnim stopama. I to je u stvari investicioni kredit koji je omogućio da grad sa svega 2 godine dobije podvožnjak, da dobije za godinu i po dana bazen. 4. avgusta su počeli radovi, tako, ako se ne vrlo, na podvožnjaku ili... Na podvožnjaku su počeli radovi u februaru 2016. godine. Sada su počela završna faza ili zadnji tender koji smo imali je okončan, potpisan ugovor i startovalo se negde i ranije, može se reći, tamo, znači negde 24. 5. avgusta su praktično ušli određeni izvođači u posao. I koliko će značiti ta investicija građanima? Zašto je ona ovako značajna? Pa, da, investicija u sam podvožnjak je izuzetno značajna s obzirom da je to grad, nema više gde da se širi prema reci Savi, sa južne strane praktično ne možemo da se širimo, a ova investicija otvara grad prema Fruškoj Gori, odnosno prema severu, s obzirom da je ta pruga, odnosno taj pružni prelaz služio i za manevrisanje vozova. Tu su kolone znale i po sat vremena da bude obustava saobraćaja, da se stvore ogromne gužve, pogotovo kada se desi to u špicu, kada se radnici vraćaju iz industrijskih zona i kad idu prema selima, odnosno fruškogorskim selima, znalo se zaista da se stvore kilometarske kolone. Taj pravac sada postaje u stvari sastavni deo grada. Znači, naselja koja su bila sa severne strane pruge sada u stvari nemaju više nikakvu prepreku, postaju sastavni deo grada i znači iz tih delova grada se nekad putovalo 20 minuta do centra grada, sad bi to trebalo se desiti za 3 minuta. Naravno, kad kažem 20 minuta, mislim kad nema rampe spuštene, tako da sada će to biti sve mnogo ubrzano sa 2 kružna toka, sa servisnim saobraćajnicama i taj naš ulaz u grad sa severa će zaista dobiti jednu drugu dimenziju. Mislim da je jako važno da prvo rešiti te komunalne probleme infrastrukturne da bi prosto investitori dolazili. E sad, za šta su investitori najviše zainteresovani kad je reč o Sremskoj Mitrovici? Pa investitori su zainteresovani za dosta stvari u našem gradu. Pre svega, to su te naše industrijske zone koje smo mi formirali još u vreme dok je gospodin Nedimović bio gradonačelnik i zaista smo mi sad u odnosu na neke druge opštine koje tek sad kreću u formiranje industrijskih zona. Mi smo tu to obavili, odnosno odradili i napravili te industrijske zone još od 2008. pa do 2010. 2011. smo mi to sve dve industrijske zone završili. Njima je to jako zanimljivo, s obzirom da su imovinsko-pravni odnosi rešeni, da im je infrastrukturno sve tu dovedeno, da postoji
radna snaga u Sremskoj Mitrovici, školovana radna snaga, da postoje te sada i tehnička i tehnološka škola u Sremskoj Mitrovici koja je u sistemu dualnog obrazovanja i koje stoje na raspolaganje investitorima da oni odrede, na primjer, neke smerove koji su zanimljivi za investitore, da se... I da se prosto školuju za to. Tako je, i da dolaze kod njih na praksu 3 godine, odnosno 4 godine koliko traje školovanje. Tako da, s te strane, investitori tu vide jednu jako dobru stranu samog grada. Naravno, gradska uprava koja stoji 24 sata na raspolaganju što tiče građevinskih dozvola i da, svega onoga. Da, vi imate Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, što je jako Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj koja investitorima pomaže oko svih stvari vezano za samu dokumentaciju i za početak gradnje objekata. Naravno, oni su kao neki koordinatori između naše uprave za urbanizam i izdanje građevinskih dozvola, tako da je to nešto što je njih uvek privlačilo. Moram kažem da je Cooper Standard dobio dozvolu za 13 dana pre nego što je uveden ovaj novi zakon i ova objedinjena procedura, što je zaista rekord u čitavoj Srbiji da je jedna fabrika uopšte dobila dozvolu. Naravno, to su onda pozitivne priče koje investitori pričaju jedne sa drugima i jedni u stvari dovode druge u grad Sremsku Mitrovicu. Naravno, tu je zaista dobar geografski položaj, blizina autoputa, železnica. I kulturno-istorijsko nasljeđe veliko, svakako. To je naravno na mapi istorije Sirmijum sigurno zauzima jedno vrlo važno mesto. Evo, kad ste već pomenuli škole, da kažemo i ovaj projekat vezan za školu u Mačvanskoj Mitrovici, šta je tu bio problem, šta je trebalo rešiti? Pa to je isto višedecenijski problem škole u Mačvanskoj Mitrovici. Ta škola je građena od azbestnih ploča i mi svi dobro vrlo znamo koliko azbest je kancerogen i koliko to loše utiče na zdravlje svih onih koji borave u tim prostorijama. I sad ta škola je građena pre 30-40 godina i počela je već polako da pucaju i zidovi, da štokovi vrata, da ispadaju polako, se već počelo otvarati pukotine. Pa, zašto se toliko godina ništa nije radilo na toj školi? Prosto je neshvatljivo. Pa, postalo je više bespredmetno je popravljati i, kažem, sanirati. Jednostavno, to više nije imalo efekta. Mi smo prvo radili projektno-tehničku dokumentaciju za tu školu i nakon toga smo posle godinu dana krenuli u realizaciju, s obzirom da se radi o projektu koji je vredan negde oko 1,5 miliona evra. Bilo je neophodno obezbediti naravno i sredstva, tako da smo evo završili smo negde prvu fazu. Očekujemo da uskoro raspišemo i tender za drugu fazu, odnosno završnu fazu unutrašnjih radova. Tako da ja mislim da će 2500 kvadrata nove škole biti negde na upotrebu dato đacima početkom sledećeg polugodišta. I sada će ona biti bezbedna potpuno, tako kada se završi, više tih problema ne. Apsolutno, škola je rađena po svim standardima energetske efikasnosti, trebalo bi da ima naravno i modernu opremu što se tiče učila, tako da ja se nadam da će mačvanska deca uživati u novoj školi već tamo negde od februara, marta sledećeg godine. Evo, kada govorimo o infrastrukturnim projektima, da se vratimo trenutak ponovo na priču, put za Laćarak, čuveni, o kom je bilo priče, čini mi se, od 2012. do one prve, da kažemo, kampanje, dokle se tu stiglo, kad će to biti završeno? Pa ja moram da vam kažem, to je odavno završeno. Mi smo besprekorno zahvalni Putevima Srbije pre svega i vladi Republike Srbije i tadašnjem premijeru Aleksandru Vučiću, sadašnjem predsedniku Srbije, koji je zaista svojim pre svega autoritetom i svojim datim obećanjem građanima Sremske Mitrovice podstakao, odnosno završetak rekonstrukcije puta kroz Laćarak, jedne deonice koja je bila izuzetno opasna, na kojoj je bilo mnogo saobraćajnih nesreća, gde je bilo, nažalost, i gubitaka ljudskih života, mnogo telesnih povreda, materijalne štete, svega onoga što prati loša saobraćajna
loša saobraćajna komunikacija. Taj put je rekonstruisan, proširen u dužini od 5,4 km, proširen je sa nekih 5,5 na 7,2 metra. Ljudi koji su izvodili te radove, odnosno firma koja je izvodila te radove, zaista jako dobro to uradila sa potpunom skidanjem posteljice, postavljanjem nove posteljice. I to je zaista jedna sad moderna saobraćajnica koja je bukvalno sada kad krenete od Save u Mitrovici do granice više nema neke loše deonice sa Bosnom, odnosno Republikom Srpskom, nema više neke loše deonice do same granice. Tako da smo mi, kažem, jako zadovoljni što smo dobili tu investiciju od nekih 2,2 miliona eura i mislim da je pun pogodak upravo ta rekonstrukcija puta. Ima i sada potpuno, dakle, završen, nije to samo ona priča, jeste ili nije, nego ne, potpuno jeste, je završen, da kao i naravno, urađeno je kompletno i uređenje, pored puta, sve ono što je pokidano građanima, to je vraćeno u prvobitno stanje i mislim su meštani Lačarka izuzetno, izuzetno zadovoljni, a i svi oni koji koriste taj put, i Martinčani, i Kuzminčani, i Fruškogorska sela, zaista sad taj put jedan od najboljih u gradu. Vi ste i predškolske ustanove obnavljali, tako, i pored škola? Mi naravno vodimo računa da predškolske ustanove budu na zavidnom nivou. Nadamo se da ćemo taj neki standard koji smo mi postavili uspeti da održimo, s obzirom da, kažem, nije lako vreme, ali sve ono što smatramo da je bitno da se uradi, da naša ta najmlađa deca budu zaista bezbedna u tim objektima, mi se trudimo da te objekte držimo apsolutno u redu. Biće verovatno i nekih novih objekata tamo gde postoji povećan broj dece, tamo gde su objekti već građeni 70. godina planiramo da izvršimo određene rekonstrukcije, odnosno da zamenimo mokre čvorove, naravno toaleti i sve ostalo je zaista treba da bude tu u najboljem redu i da može da se održava. Što je bio i najveći problem i u školama, ne samo predškolskim ustanovama, upravo ti toaleti. A jeste, sve javne ustanove su problematične sa aspekta korišćenja i toaleta i svega ostalog što je u javnoj upotrebi. Tako da se vaši politički protivnici smeju kada se rešava taj problem, a to je zaista veliki problem. Najlakše se smejati, a to zaista nije lako rešiti. Mislim, to su ozbiljne stvari i odatle potiču mnogi problemi. Tako je. Znači da ne treba samo površno rešavati stvari, nego dubinski. Tako je. Evo, kada govorimo o kompaniji Mitros, to jest o gigantu Mitros, pre dve godine, tako, on je konačno počeo sa radom i tada je predsednik Aleksandar Vučić rekao da je to primjer kako jedna mesna industrija treba da radi. Kako sada funkcioniše Mitros i koliko ljudi je zaposleno? Pa evo da, Mitros je jedan od simbola Sremske Mitrovice i mnogo ljudi je radilo u nekadašnjem Mitrosu i svi mi koji smo iz Mitrovice neki način smo bili vezani za Mitros, Matroz i ostale kompanije. Nekadašnje, evo, imali smo, da kažem, i sreće, ali verovatno i znanja da dovedemo, odnosno da uspemo da revitalizujemo zajedno sa stranim investitorom, da revitalizujem nekadašnji gigant mesnu i klaničnu industriju Mitros, zahvaljujući zaista jednom dobrom, da kažem, privrednom potezu kompanije Gerlinger i gospodina Johana Gerlingera, koji je zaista čovek koji mnogo zna o mesnoj industriji i koji je, kada je došao te 2014. godine sa bivšim gradonačelnikom Nedimovićem, obišao Mitros koji je bio totalno zapušten, oronuo, gde samo zidovi praktično ostali. On je u stvari bio oduševljen kako je ta fabrika napravljena i koliko je ona godina unapred, u stvari, išla ispred svog vremena. Znači, oni koji su je projektovali, koji su je gradili, su je zaista uradili i za 21. vek. A kada neko kaže s takvim iskustvom, to onda... Jeste. I mi smo onako bili malo skeptični da li će se to sve desiti. Međutim, zaista, danas Mitros Fleischwaren izgleda umiveno, okupano,
sa novim mašinama, sa novim programom rada, sada sa trenutno i 300 ljudi koji tamo rade. I odnos prema radnicima je normalan. Stalno se priča kako, ne znam, jeftina radna snaga, pa se vidimo, tretiraju ljude naše, stranci, u fabrikama. Mislim da je odnos prema zaposlenima u Mitrosu korektan. Zarade zavise od posla koji posao obavlja, koliko dugo ga obavlja, da li ima prekovremenih sati, ali mislim da svi su prijavljeni, primljeni na neodređeno vreme, što je takođe bitno. Imaju, znači, uredno plaćene poreze i doprinose, putne troškove i neku prosečnu platu od nekih 40.000 dinara, prosečnu, kažem, platu, neki zarađuju više, neki manje, to je po nekim mojim poslednjim saznanjima. I mislim da u ovom momentu zaista svi mi moramo biti zadovoljni, s obzirom da su oni tek u fazi razvoja, da je to ovo sad nešto tek početak njihovog rada. Oni su dostigli već kapacitet klanja od 1000 tovljenika na dan, što je zaista impozantan rezultat, ali fabrika može i 5000, tako da tovljenika na dan, tako da ja očekujem da u narednom periodu, jer sad je ovo tek neka prva faza razvoja Mitrosa i njihova uposlenost kapaciteta je trenutno 30% od onoga što oni planiraju. Oni planiraju do 2020. 1200 radnika kada budu imali 100%. Znači, bit će još, tako je, još treba da stigne tehnologije, još mašina, još onoga što fali za proizvodni proces. I ja se nadam da 2020. će Mitros otprilike biti na nekom svom planiranom nivou razvoja. Naravno, nije samo Mitros kao Mitros sad, naravno, bitan, ali mnogo je bitnije ono što Mitros širi, a to je širi bazu onih koji su kooperanti Mitros. Htela sam da spitam i za izvoz, što je jako bitno, koja su tržišta interesantna. Da, što se tiče izvoza, Mitros ima već dogovoreno rusko tržište, tržište Evropske unije, i intenzivno se pregovara za kinesko tržište, tako da ja očekujem da će se to polako, kako se količina robe bude povećavala, da će se sva ta tržišta aktivirati. Naravno, i država Srbija pokušava sa Narodnom republikom Kinom da uspostavi što bolje, odnosno već uspostavljeni izvanredni trgovinski odnos, i sigurno Srbija i Kina sada su, da je Srbija Kini sada izuzetno bitna u ovom regionu, i ja mislim da ćemo mi u stvari imati samo problem da proizvedemo dovoljno, a da ćemo moći sve da prodamo. Tako da, što se tiče Mitrosa, jedna dobra priča, oni su krenuli da nude ugovore o uslužnom tovu našim poljoprivrednicima koji imaju svoja tovilišta, gde oni kompletno finansiraju tu proizvodnju i na kraju se vrši obračun kada se predaju tovljenici. Naravno, još je to sve u ranoj fazi, još nema nekih iskustava, naši ljudi su malo oprezniji po tom pitanju, ali mislim da će uskoro sve doći na svoje mesto. Posle toliko godina nerada i zapuštanja fabrika i gledanja katanaca. Jeste, nepoverenja. Znate, nepoverenje je tu nešto što je jako, odnosno, mnogo su ljudi prevareni od strane nakupaca, od strane nekih drugih koji su imali određene monopole. Tako da mislim da Mitros sada uspostavlja jednu novu tržišnu vrednost, a to je da, recimo, svinje više nikad neće biti 100 dinara, znači minimalna cena će biti nekih 100-150 dinara, tako da mislim da je to jako bitno za jednu stabilnost tržišta, odnosno za proizvođače tovljenika, i ja se nadam da ovo kako ide u ovom pravcu se neće zaustaviti, nego će ići još brže i bolje, i Mitros ima nameru i da otvara repo centre, svoje farme, tako da će naši poljoprivrednici moći da uzimaju od njih i genetski materijal i stočnu hranu i sve ostalo, i mislim da ova priča ima mnogo širu dimenziju. Dobro, imati dobru podršku Ministarstva poljoprivrede, prosto vaš čovjek je tamo, tako da pretpostavljam da to ide nekako i lakše sve. Pa, naravno, ide to sve, ali mislim da ministar Nedimović vodi računa o svakom delu Srbije, ne samo o Sremskoj Mitrovici. Naravno, tu je, što se tiče Mitrosa, bila jako dobra podrška tadašnjeg opet premijera Aleksandra Vučića i vlade Republike Srbije sa nekim posticajima od 5,5 miliona evra koje su Mitrosu date na bazi
njihove investicije od 20 miliona evra u Mitros i mislim da je to isto i bio... Čak jedan... došlo da vidi, čini mi se kako izgleda proizvodnja, kaže da ga je to interesovalo uvek. Jeste, da, tako da su mu pokazane sve te proizvodni procesi, lanac od samog ulaska do izlaska, tako da mislim da je izuzetno zadovoljan, a sada kad sledeći put bude došao, mislim da opet neće prepoznati ono što je video na početku. I što je jako bitno, to je obećanje koje je dato 2012. ispunjeno 2016. Dakle, naravno, iako smo imali ovih nevernika koji nikako to nisu mogli u stvari da prihvate, da će takav jedan Mitros koji je bio ronuo sada doći da bude ponovo gigant u mesnoj industriji Srbije, ali evo, to se ipak desilo i svi oni koji su bili, da kažem, skeptični ili su obmanjivali javnost, sada, mislim, ne mogu neka ništa da kažem. Neka dođe u osnovu, pa neka se otvorena, Mitros je više navrata imao otvorena vrata za sve oni koji hoće da dođu, da pogledaju ko je hteo, taj je došao. Mnogo naših poljoprivrednika je organizovano bilo u Mitrosu, videli su da je to sad sve od inoksa, da sve zaista sija blista i da tu mora biti ozbiljna proizvodnja. I sad možda se pitam, koje ćete još fabrike da oporavite na teritoriji Srpske Mitrovice i da li ima u planu još otvaranje nekih novih? Pa što se tiče nekih brownfield investicija, Mitros je ta jedna stvar koja je rešena. Fabrika je, odnosno industrija ventila, nekadašnji MIV, tu je sad Luvata, odnosno Monini, koji se bavi proizvodnjom izmenjivača toplotne energije. A ove druge fabrike koje su postale, jedino još ostaje pitanje Matroza, ali tu su privatni vlasnici koji sad trenutno raspolažu i zemljištem i još preostalim objektima. Ali mislim da će i to doći na red, s obzirom da je pozicija Matroza izuzetno zanimljiva za određene investitore. Ali kažem, ne utičemo mi na dalju prodaju, nego to je prodato iz stečaja za vreme Mlađana Dinkića, tako da mi sad tu trenutno ne možemo ništa, ali nadamo se da će i ti ljudi koji su to kupili razmišljati. To je jako bitno prosto objasniti građanima da, dakle, nije do vas, nego prosto to je neka tekovina prethodne. Tako smo nasledili. Matroz je bio javno preduzeće, tada je prodat iz stečaja, fabrika je dosta isečena, odnosno njeni delovi su uklonjeni, ali ostalo je tu zemljište, ostala je infrastruktura, ostalo je ono što može da vredi i ja se nadam da će ti ljudi koji su to kupili, ako se pojave neko ko je zainteresovan da investira, da će oni to prodati ili napraviti neki dobar posao. Što je opet u interesu grada, mi ćemo naravno pomoći da se to desi. Počela nam je i proizvodnja u mlekari, duše jednim samo delom, nadam se da će i taj segment zaživeti. Tako da, u suštini, mi tih nekih starih pogona koji su ranije dobro radili više, a da sad ne rade, mi to više i nemamo. Očekujemo investitore u oblasti proizvodnje obuće. Tu je sad još malo... To je italijanska, tako, fabrika. Jeste. Italijanska fabrika. S tim da su oni nešto zastali, s obzirom se promenili, čekali su konkurse od Razvojne agencije Srbije i ja se nadam da ćemo do kraja meseca konačno rešiti to pitanje, s obzirom da im je odobrena subvencija za investiciju i ja se nadam da do kraja ovog meseca. Koliko će tu biti zaposleni ljudi, jeste to zna? Po njihovim rečima, u prvoj fazi 300 i u drugoj fazi još 300, znači negde oko 600 ljudi bi trebalo tu da radi, tako da... To nije obična fabrika, oni imaju, čini mi se, sarađuju sa vrlo jakim brendovima. Pa tu je deo po nekim mojim najnovim saznanjima, da Gucci je uključen u celu priču i da taj projekat će kasnije dobiti mnogo veću i mnogo širu dimenziju od same... Da ćemo sigurno dolaziti u Mitrovicu. Od same, pa ja se nadam da ćemo dobiti još jedan brend, kao što je Gucci. I mislim da je to zaista dobra priča. Trenutno je u malom zastoju, ali se ja nadam da će to do kraja godine već biti sve kristalno jasno. Sigurno da ima još investitora koji su zainteresovani za metalsku industriju, za energetiku, tako da očekujem u tom pravcu, s obzirom da su nam dve kompanije već kupile zemljište,
očekujem da će oni početi sa gradnjom objekata, da li krajem ove ili početkom sledeće godine. Ako smo pričali o Mitrosu, pomenuli smo poljoprivredu malo i rekli ste dobro saradnje sa Ministarstvom poljoprivrede, a kakva je saradnja sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu? Tamo je gospodin Vuk Radojević koji jako dobro radi svoj posao. Pa evo, ja moram da kažem da... I koji projekti su planu i tu? Eto? Od 2016. godine, kada se promenila pokrajinska administracija i kada je gospodin Mirović preuzeo funkciju predsednika vlade Vojvodine, mislim da on zaista krenuo u pravcu građenja, odnosno stvaranja partnerskog odnosa sa lokalnim samoupravama. I mislim da to jeste i neka politika Srpske napredne stranke, odnosno predizborni program Srpske napredne stranke za Vojvodinu, gde će se akcenat baciti na kapitalne investicije i pomoć lokalnim samoupravama upravo u izgradnji, odnosno u realizaciji kapitalnih investicija na teritoriji lokalnih samouprava. Ja moram da kažem da izuzetno imamo dobru saradnju sa predsednikom Mirovićem, sa svim sekretarima pokrajinske vlade i sa Vukom Radojevićem i sa gospodinom Bjeljićem, sa gospodinom iz urbanizma, zaboravio sam. To znači da kad lepo njih pozovete, kad nešto treba, oni vas sasluša, izađu u susret, a ne onda kao prije, recimo, kad bilo vlada gospodina Pajsića, kada on prosto nije ni bio tu, da niste mogli ni doći do njega. Vrlo se lako dolazi do pokrajinskih sekretara, ne samo što se tiče novca, tu se radi i o nekim dozvolama, o određenim stvarima bez kojih ne može određeni projekat ni da se pokrene. Tako da naš prijem u pokrajinu zakazuje sastanak u roku od dan, dva, znači jednostavno komunikacija je na vrlo visokom nivou. Gospodin Galić, ja se izvinjam, nisam mogao se setiti, ali evo gospodin Vlada Galić, izuzetan čovek koji nam je zaista mnogo pomogao oko određenih dozvola za rekonstrukciju određenih saobraćajnica. Tako da, mislim da zaista imamo partnerski odnos i tamo gde pokrajina bude želela na teritoriji grada da investira u neke svoje objekte, mi smo apsolutno spremni da pomognemo, odnosno da učestvujemo u infrastrukturi. Kao što je primjer Letenke, tu smo se već na jednom sastanku dogovorili ko šta radi i mislim da taj projekat ide zaista u dobrom pravcu. I pošto sam vas pitala za projekte poljoprivredi, moram da vas pitam i za ovo pronašao sam jedan podatak, da kod vas zapravo osuđenici, je li tako, kaznenog popravnog zavoda, su isto uključeni u, da kažem, u poljoprivrednu proizvodnju i oni se bave na neki način tim. Pa jeste. Za sada uče, u stvari, je li tako? Kazneno popravni zavod Sremska Mitrovica po zakonu o poljoprivrednom zemljištu ima pravo na nekih 1000 hektara bez naknade, koje oni u stvari koriste za svoje potrebe, ali i za potrebe resocijalizacije i radnog angažovanja osuđenih lica. Najnovije ono što se dešava u kazneno-popravnom zavodu jeste saradnja sa nemačkom kompanijom Kune, koja se bavi proizvodnjom i preradom kornišona, kojim je glavna delatnost, ali i ostalog povrća. I kompanija Kune je kupila jednu hladnjaču u Sremskoj Mitrovici nekadašnjeg Pinkija i uspostavlja polako proizvodnju kornišona na teritoriji našeg grada. To je zaista jedna izvanredna stvar, to je ona radno intenzivna poljoprivreda o kojoj smo govorili na početku emisije, gde je uključeno mnogo ljudi u proces branja. Sami kornišona, to je izuzetno težak posao, da se razumemo, gde postoje određeni, kako ih oni zovu, letači, gde ljudi leže i beru te krstačiće koji moraju biti što manje, onda su... Izgleda teško, ne zvuči teško. Ne zvuči leže, ali jeste teško, jer evo sad po ovakvim vremenskim prilikama i svaki dan mora da se bere da oni ne bi prerasli. Sad samo da padnu od toplote i onda tako su to normalno položaj. Kazneno popravni zavod je svoje neke parcele takođe stavio u funkciju. Mi smo povezali kompaniju Kune sa zatvorom, odnosno sa upravnikom zatvora, koji je izuzetno čovek ambiciozan i on zaista želi... Oni se nebo ne rade i nije problem. Pa oni žele u stvari da rade, jer mnogo im je bolje da su napolju nego unutra. Tako da to su veće lica koja su pri kraju izdržavanja kazne ili su u nekom poluotvorenom, poluslobodnom prostoru.
I oni sa svojim nadzornicima naravno idu na njivu, tamo rade, za to dobijaju neku naknadu i to je zaista jedan zanimljiv projekat i resocijalizacije u koji, evo, i nemačka kompanija je spremna i da čak oni nešto doniraju, da vide zajedno sa svojim menadžmentom da ti ljudi koji rade, posle se neki od njih možda na nekim svojim imanjima počnu da bave proizvodnjom, odnosno uzgojem kornišona, kako bi se evo vratili u normalan društveni život. Evo, pošto smo skoro sve teme ovako prošli i stiče se utisak da vi brinete o svemu, pa brinete i o mladim sportistima. Nekako Sremska Mitrovica je rasadnik, yes, da kažem, tih mladih talentovanih ljudi, posebno atletičarima pomažete. Pa mi zaista imamo jako dobre te bazne sportove u Sremskoj Mitrovici. Sad ćemo imati i plivanje, siguran sam, kad budemo imali bazen. Ali atletika jeste nešto što je tradicija Sremske Mitrovice. Ako nema bazen Sremske Mitrovice, imate gradsku plažu samo, pa tako, da, to je da, što... Sad ćemo imati bazen, pa ćemo imati i plivač. Nismo pomenuli taj bazen kada će biti gotov. Prvo, oktobru mjesecu. E, dobro. Sad pazite što ste obećali, doći ćete da kažete. Mora biti ili nekog neće biti. Tako da, imamo odlične atletičare, imamo odlične kajakaše. I to je nešto što je zaista brend Sremske Mitrovice, atletika i kajak. Kajak klub Val, koji ima i olimpijadu, medalju sa poslednje olimpijade, to je srebrna medalja. Sada su juniori kajak kluba osvojili i zlatna i bronzana odličija na evropskom prvenstvu, a mislim da će i na svetskom dobro proći. Tako da to su sve zaista mladi momci i devojke koji su izuzetno požrtvani, izuzetno se odriču da bi došli do tih rezultata i zaista su primer svojoj generaciji kako ipak može uz velik trud i rad da se dođe do uspeha. A i sve je lakše kada imate podršku mesta gde ste rođeni. Čini mi se da je to nešto što najviše boli kada nemate podršku ljudi. Tako je, mi se trudimo i da ovo teško vreme održimo taj neki nivo sredstava koji izdvajamo za sport. Mi svake godine sportskim klubovima damo negde u proseku oko 60 miliona dinara, što nisu mala sredstva u odnosu na ono čime budžet raspolaže i kakve obaveze ima. Naravno, tu su i uspešni pojedinci koje posebno pomažemo da idu na pripreme, da imaju određene stipendije i polako se to vraća, ti uspesi, te medalje stižu u grad i ja se nadam da će to tako i biti. Imamo dobar i trenerski i stručni rad u klubovima i mislim da, naravno, sama aktivnost sportska mora da da rezultati što se tiče obrazovanja i vaspitanja tih mladih ljudi, jer svedoci smo sve veće agresije, nasilja na ulicama, a ukoliko ne budemo zadržali ovaj kontinuitet rada u sportskim klubovima, mislim da ćemo imati ozbiljan problem. Mislim da tu ipak ta neka energija koju mladost nosi može da se isprazni, a da ne da se lupaju govornice o luci i ostalo prozori po gradu, nego da jednostavno se na sportskim terenima ta energija oslobodi i da praktično dovede do zadovoljstva. Zato ste vi tu sa podrškom, to sve ne može bez podrške. Tu smo i bit ćemo uz sport. I za kraj moram da vas pitam, pošto je u Napolju nekih 50 stepeni, kako funkcioniše gradska plaža? Ja sam videla neke snimke ovih dana, stvarno izgleda sjajno. I koliko turiste je posetilo? Imate taj podatak već? Pazovo, Sremsku Mitrovicu. Pa mi smo, naša gradska plaža je bila poznata i u bivšoj Jugoslaviji. I mi smo je samo unapredili i dodali određene sadržaje koji su sad modernog tipa, koji nekad nisu postavili, kao što teretane na otvorenom i ostalo. I zaista svake godine ulažemo negde između 10 i 15 miliona dinara za sanaciju plaže posle velikih voda, jer uvek mora da se donese šljunak, mora da se postave rekviziti, sprave, tuševi i sve ono što je neophodno. Naravno, uvek je tu medicinska pomoć od 10 do 20 časova, spasilačka služba takođe od 10 do 20 časova. Mnogobrojni kafići koji su uređeni u skladu sa ambijentom, negde oko 4 do 5.000 ljudi, Sremske Mitrovice, Rume i okolnih mesta
Posjetite vi plažu nekad vikendom ili kad... Pa ja imam malo vremena da boravim na plaži, ali nekad malo prošetam, više malo volim da sednem. Nisam, pravo kažem, nisam dugo se kupao na plaži, ali mislim da ću početi ako ovako nastavi. Pa to bi bilo sjajno, da budete stvarno s građanima. Pa jeste, pa dobro, ja sam tu sam, mislim, s građanima, inače, ali stvarno je lepo vidjeti, ljudi uživaju. I mnogi kažu da je da, stvarno lepo kao i na moru, da. Možda je lepše. Tako izgleda. Hvala vam puno što ste bili gost Stare Pazove i emisije Komentar. Hvala i vama što me pozvali. I želim vam puno sreće u radu. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom i ovog petka. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.